Je li ovo zeko? Ne, nije. Je li ovo zeko? Da, jeste. Je li ovo bubamara? Ne, nije. Je li ovo bubamara? Da, jeste. Je li ovo Petar Pan? Ne, nije. Je li ovo Petar Pan? Da, jeste. Je li ovo zmaj? Nije. Je li ovo zmaj? Jeste. Je li ovo lopta? Nije. Je li ovo lopta? Jeste. Je li ovo medo? Ne. Je li ovo medo? Da. Je li ovo ruža? Ne. Je li ovo ruža? Da. Je li ovo boca? Ne. Je li ovo boca? Da.